Zeni Husmani, v soboto tekma proti Mariboru, na koncu poraz z 1-2, vseeno trener je bil zadovoljen, verjetno zadovoljni tudi igralci, samo predstavo seveda z rezultatom. Ne? Pa mogu reći da smo dobro igrali, iako smo izgubili, imali smo velike šanse da uzmemo taj bod. Svi su zadovoljni, ali ipak izgubili smo tu utakmicu. Meni je jako žao, stvarno teško mi je pao taj poraz, ali ništa, idemo dalje, prvenstvo je dugo i imamo dalje utakmice da skupimo šta više bodova i šta više pobjede. Časa ni veliko, v sredo vas že čaka pokalno srečanje s Pesnico. Nasprotnika ne poznate, gre za četrto ligaša. Kako se odpraviti na Štajersko? Pa mi moramo u svaku utakmicu ući ozbiljno i normalno tu smo favoriti i moramo pobijediti tu utakmicu. Domžale imajo kar slabe izkušnje s temi niže ligaši. Poznate kaj zgodovino pokala v Domžalah? Pa da, čuo sam, prošle godine se dogodilo, eto, od Zavrča smo ispali, ali to ne smijemo dopustiti da ispadamo i moramo dati 100%, motivirati se i pobijediti. Pred kratkim ste bili v makedonski mladi reprezentanci, igrali ste proti Portugalski, kako je bilo? Pa bilo je dobro i tu utakmicu isto kao protiv Maribora sam izgubio 2-1, isto u zadnjim minutama smo primili gol, ali bila je dobra utakmica, dobra atmosfera i to je to. Kaj utrujenosti, morda pri vas veliko tekem, tudi potovanje? Pa odigrao sam 3 utakmice u vrlo kratkom razdoblju. Normalno umor je tu, ali oporavit ću se do utakmica, bit ću na raspolaganju treneru. Hvala lepa, srečno. Hvala vama.